Naša mala maca treba da stigne do mleka. Kako će ona i kojim putem će stići kroz ovaj lavirint? Ovdje ima dosta prepreka i sada ćemo zajedno probati da pronađemo pravi put. Da vidimo, lavirint izgleda ovako, a maca sada gleda kuda bi mogla. Kada bi nastavila pravo, mislim da bi se samo zaglavila. Nego, mi ćemo ići ovuda, pa ćemo probati pravo. Evo vidite, ne može, maca bi se zaglavila. Idemo nazad, pa ćemo ovuda nekako ići, probati da nađemo put do mleka. Naša maca je jao, mnogo je gladna. Hajde da vidimo da li se možda ovuda ide, morat će tuda. I šta sada? Kada bi nastavila ovuda, opet bi se zaglavila. Znači idemo suprotnim smerom, pa evo nas, evo, i mislim da je činija mleka već blizu. Šta vi mislite, deco? Evo nas i uspjeli smo!